Nama Radoslava. Radoslava će nam reći kako joj je bilo iskustvo sa nosem. Okrenut će se na obe strane da vidimo nos. Kako je prošao oporavak? Da li su vas ljudi pitali nešto da ste promenili na nosu? Kako ste negovali? Da li ste sve poštovali? I kako vam je iskustvo? Da li to ljudi primećuju sve? Pa, kao prvo da primeti se, razlika je ogromna. Mislim, moj nos je bio toliko ružan sa onom grbom, sa proširenjem ovde, spušten dole. Mislim, on je bio katastrofa. Kako da se ovo sad primećuje, kako da se ne primećuje. Oporavak je bio, pa mogu reći, odličan. Mislim, odličan. Ja sam onako baš disciplinovana i slušala sam savete. Znači, ne dirati, ne kidati, ne kvasiti, ne mazati ničim. Znači, poštovala sam sve to, bila sam istrajna i stvarno ja sam presrećna, presrećna. Čak sam skoro sa prijateljicom pričala, ona me nije videla neko vreme. U stvari nije me videla uopšte kako sam radila nos. I ona je sedela nasuprot mene i svo vreme gleda u moj nos i kao Rado, izvini, molim te. Ali prosto toliko mi je neverovatno da koja je promena, koja je Ne promena. hiruškim nešto Da, putem da se može da. promeniti. Zato što sam ja pre 30 godina operisala nos i stvarno nisam Izvinjavam bila se, obraćam zadovoljna jedno uopšte. pitanje. I ona svo vreme sedi i gleda u moj nos i kao prosto ne može da veruje šta smo uradili bez noža, bez hiruške intervencije. Tako da sam ja prezadovoljna i zaista bih preporučila svakome. Nije bolno. Ko vas je nagovorio na ovo? Pa, ćerka. U Ćerka. stvari, ćerka je ta koja je videla i koja je čula za vas. Ja, međutim, nisam nešto bila u početku. U početku sam bila skeptična, ja kao i svako. Ali ona nije dala meni prostora za razmišljanje. Ona je videla reklamu, zakazala meni pregled. Tako da sam ja, znači, bukvalno danas videla, sutra dan sam već došla na pregled. I zahvalna sam i zbog toga, stvarno. Tako da sam zaista zadovoljna. Ništa, Zaista hvala zadovoljna. vam puno na Molim. iskustvu.